Obučeni u raznobojne kostime, sa osmisima na licima i u odličnom raspoloženju, mališani jagodinskih vrtića obeležili su Svetski dan zdrave hrane. Uz pomoć svojih vaspitača i roditelja od različitog sezonskog voća i povrća, mališani vrtića Pčelica pravili su razne specijalitete, a ono što je i tekako bilo vidno jeste da su se svi odlično zabavljali. Pravi jež! Od čega praviš ježa? Čačkice. Pojiš da lao klanu. Volim da spremam salatu za papriku. Voliš da jedeš voće? Da. Od čega se pravi limunada? Od limuna, šećera i može ponekad da se stavi med. Šta crtaš? Voće i povrće. Šljive, brotkve, jabuke, kruške, tako sve nešto. A sa kim si sve to radila? Sa njom. Spremamo žadu. Da li je teško? Ne. Šta koristiš od sastojaka? Lamoanču. Obeležavanje Svetskog dana zdrave hrane tradicionalna je aktivnost predškolske ustanove Pionir. Pored toga što se druže na nesvakidašnji način, iz uprave su rekli da je cilj obeležavanja ovog datuma edukacija dece o značaju konzumiranja različitog voća i povrća. Mi se trudimo da tokom čitave godine sa decom radimo na tome da nauče šta je zdravo, šta je dobro unositi, šta je štetno. Malo je to teško kod dece jer naravno da su slatkiše ono što deca najviše vole, ali smo ovde danas pokušali da kod zdrave slatkiše im pokažemo da i tako može. Ravnomerna ishrana, pravilna ishrana, nutritivne vrednosti su naravno u svakom pogledu uključene u sva tri obroka koje se spremaju u našoj centralnoj kuhinji u našem centralnom objektu, tako da roditelji nemaju brige da li deca jedu zdravu hranu ili ne. Osim u Pčelici, Svetski dan zdrave hrane obeležen je na različite načine i u ostalim objektima predškolske ustanove Pionir, a sudeći po odličnoj atmosferi koja je vladala među decom, vaspitačima i roditeljima, ovaj dan će svima ostati u lepom sećanju.